Realizacija projekta Evropski standard i učenju zasnovanom na radu je već počela u ekonomskoj školi. Partner na projektu koji finansira fondacija Tempus u okviru programa Evropske unije Erasmus Plus je škola iz Gabrova u Bugarskoj. U toku leta su bili ti administrativni poslovi, sada je ta prva faza gde se održavaju radionice. Znači, mi održavamo radionice iz engleskog jezika, održavamo radionice iz stručnih predmeta, vršeno je testiranje. Od 23 učenika izabrali smo za početak 12. Oni su radili testovi iz engleskog jezika i stručnih predmeta. Naredne nedelje će ekipa naše škole, pre svega koordinator, ići u Bugarsku, gde treba da potpišemo ugovor sa partnerskom školom iz Bugarske, da se obiđu tih hoteli i restorani gde će deca ići. I kažem, oko 15. novembra kreće prava realizacija tog projekta, gde će oni 10. dana imati radni deo, a 4. dana će biti saradnja sa njihovim vršnjacima, obilazak kulturno-istorijskih spomenika. Ovog meseca počinje i realizacija projekta koji je podržao UNICEF. Projekat je na temu prevencije osipanja učenika. Kao što znamo, postoji niz subjektivnih i objektivnih faktora zbog kojih učenici prerano napuštaju školu, pa je cilj svega ovoga da mi njih upravo zadržimo ovde. Mi smo odradili akcioni plan, trebalo bi da počnemo realizaciju. Tu uključujemo pored tima za prevenciju osipanja i sve nastavnike, roditelje, učenike, formirali smo i vršnjački tim, tako da će svi raditi na tome da upravo oni koji su u rizičnoj grupi ostanu u školi i da minimalizujemo osipanje, ako je to moguće, potpuno sprečimo. Škole će naravno za ovo dobiti donaciju. Iako smo zadovoljni što smo jedina škola u Pirotu i jedna od 10 škola, samo 10 škola u Srbiji, koja je u ovom projektu, jer smo time dokazali da se poštuje to naš individualizovani rad sa učenicima i naš trud da ih zadržimo ovde. U školi je od septembra uveden i nov obrazovni profil. Počelo je obrazovanje prve generacije budućih službenika u bankarstvu i osiguranju.